intervencijom vatrogasaca svi stanari zgrade u ulici Vojislava Kalanovića su evakuisani, tako da povređenih nije bilo. Nadležni u hitnoj pomoći potvrdili su televiziji Kragujevac da su trojica vatrogasaca zbog trovanja ugljen monoksidom primili kiseonik i da se osjećaju dobro. Vlasnica stana u kome je izbio požar takođe je prevežena u klinički centar bez povreda. Požar koji je izbio na šestom spratu pričinio je veću materijalnu štetu na potkrovlju zgrade. U 10:06 primljeno je dojava da je došlo do požara u stanu, međutim dolaskom naših ekipa ne samo da je bio požar u stanu na pomenutoj adresi, nego je gorela cela krovna konstrukcija i krovna površina objekta, površina nekde oko 500 metara kvadratnih. Već je objektu čija je etaža podrum prizemlje 6 sprata, međutim ovaj potkrov, znači da kažemo 7. sprat koji je dograđen, specifičnost materijala do samog prostora otežava akciju gašenja požara. Ono što je bitno, za sada nema povređenih. 17 pripadnika vatrogasno-spasilačke brigade Kragujevca, 7 specijalnih vozila, požar je stavljen pod kontrolom i nadam se da ćemo ga vrlo brzo i likvidirati. Inače, ovo je 180. intervencija od početka godine. Stanari zgrade pretpostavljaju kako je do požara došlo. Ja ne znam šta se desilo, sad od prolaznika sam čula da je dete palilo neke papiriće u stanu i da je odatle krenulo. Koliko je to tačno i da li je tačno, stvarno ne mogu ništa da kažem. Zvanične informacije o uzroku požara biće poznate nakon uviđaja. U Upravi za vanredne situacije navode da su organizovana dežurstva i da će vatrogasci pratiti situaciju na terenu i tokom noćnih sati. Ako se, poštovani gledalci, pitate šta se dešava sa ovakvim slikama i koliko su one u temi večerašnjeg komunalnog servisa u kojem ćemo govoriti o primjeni zakona o stanovanju, vrlo je u temi. Zašto? Zbog toga što ovakve i slične situacije više ne podležu lokalnoj samoupravi, već svima nama koji živimo u stambenim zajednicama. I sva pitanja koja su vezana za to kako mi stanujemo u našim stambenim zgradama, ko vodi računa o stambenom prostoru koji je naš potpuno zajednički i lični, večeras će govoriti naši gosti. Zorica Todosijević, upravnica zgrade u ulici Vojislava Kalanovića broj 6, koja je imala jedan ovakav incident, i Dragan Šimšić iz Kragujevačkog kućnog saveta. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Prvo da pitamo gospođu Todosijević, kad se desio ovakav incident i kada smo prošle godine zabeležili da se u Vojislava Kalanovića 6 dogodio požar na poslednjem spratu zgrade, vi kao izabrana upravnica, kakvu ste reakciju imali? Bilo je strašno. Jeste se uplašili? Nisam se uplašila. Eto, je dobro. Ja sam odmah se popela na spratu, odmah sam se, što sam se ja sama iznenadila. Međutim, ništa nisam mogla da pomognem. Dobro. Došli su vatrogasci, oni su preuzeli svoj posao da rade, mi smo samo mogli da gledamo. Ali su brzo intervenisali. Posle kog vremena je procenjena šteta i u kom iznosu? Pa, prošlo je malo više duže vremena i onda je naša šteta na krovu 30.000 eura. E, sad da stanemo tu, kod cifre koja iznosi 30.000 eura. Gospodine Šimšiću, mi smo svi u obavezi da plaćamo i tekuće održavanje i investiciono održavanje. I to smo se navikli u trajanju nešto više od godinu dana kako je zakon o stanovanju u primjeni, tako da čini mi se nema nekih većih problema, o tim problemima ćemo i govoriti tokom večerašnje emisije, ali da li ste vi bili obavešteni o cifri od 30.000 evra kad se dogodio ovaj incident u Vojislava Kalanovića? Da, Zorica, gospođa Zorica je član našeg udruženja i gotovo istog dana smo se čuli i mi smo se i negdje zabrinuli uopšte za tu situaciju koja je njih, eto, ta nesreća i zadesila. U pravu ste, rekli ste, više od godinu dana, skoro dve godine će, kako zakon o stanovanju i održavanju zgrada, ovaj novi je na snazi, i ti iznosi koje stanari plaćaju se otprilike kreće oko 1000 dinara. E sad možete misliti kad se desi šteta od 30.000 eura, koliko je to, s obzirom da je u pitanju krov, gde nema mogućnosti odlaganja, gde nema mogućnosti čekanja, nego to mora odmah da se rešava, jer ako se ne reši, šteta postaje sve veća.
ako prođe nekoliko meseci, ako prođe godinu dana, ta šteta se uvećava, jer prosto voda nalazi svoj put i dalje ruinira zgradu. Tako da, mi smo odmah Zorici predložili... Šta ste predložili? Predložili smo odmah da se sazove sastanak, da se ljudi upoznaju, da se nađu ponude, da se nađu izvođači radova koji to hoće da odrade, da se dođe do konkretnih podataka šta se desilo, koliko košta i da se stanari sa tim upoznaju, da se sazove skupština i da se na skupštini odluči kako da se taj problem reši. Gospođo Todosijević, mi smo do pre dve godine za ovakve situacije očekivali da lokalna samouprava, tačnije grad Kragujevac, nama sve to lepo reši, da mi mirno spavamo jer neko drugi brine o našem životnom prostoru. Međutim, kad se vi kao izabrana upravnica Vojislava Klanovića 6 zgrade sa dva ulaza i koliko stanova... 102 stambene jedinice. 102 stambene jedinice suočite sa cifrom od 30.000 evra. Kako objasnite ljudima da ste zapravo vi u obavezi da skupite toliki novac? Šta ste radili, na koji način i do koje ste sume trenutno došli? Vrlo teško je bilo. Mnogi su prihvatili, ali nikako nisu mogli da shvate da moraju oni da plaćaju. Nismo mi izazvali požar, nećemo da plaćamo. Međutim, ja sam poštovala zakon i držala sam se toga da ipak mi moramo da skupimo. Kako to skupiti? Bilo je problema. I onda se obratim ja Draganu. Dobro. Šta raditi? Tri meseca je prošlo dok smo izabrali izvođača radova. To znači morali ste da poštujete proceduru javnih nabavki? Da, procedujemo, da. Da, bile su ponude i onda smo imali tri ponude i od te tri ponude smo izabrali najmanju. Jer sve je zavisilo od novca. Posle toga, kako? Hoće izvođač radova, kao i što svako radi, da mu se odmah uplati avans i da se za mesec dana, ako on to završi, da se isplati. Mi nemamo novca i onda Dragan predloži, ajde da idemo na 6-mesečnih rata. Tako da smo krenuli od juna meseca, podelili to sve po kvadratnu, i došli smo do cifre da stan od 47 kvadrata mora da plati 30.600 dinara. Sad to se deli na 6-mesečnih rata. Svi ovi manji jednosobni garsonjere, normalno je bilo manje plaćanje, ali su i oni išli na 6 rata. Početak je bio vrlo težak. Tako da sam se ja bojala. Niti može da počnemo, a već od inspekcije imamo nalog za koliko moramo da završimo. Malo po malo, što me najviše izvuklo, što svakog meseca sam ja specifikaciju uplate stavljala na oglasnoj tabli, tako da su bili... Obavešteni. Da, obavešteni koliko novca je prikupljeno, koliko stanara daje i tako. I onda kad su videli... Ovaj je dao, ovaj nije dao, čekaj, pa neću, pa nisu. Dobro, ja sam ipak imala strpljenja i čekala. Ali dogovor u startu je bio da posle treće neuplaćene rate moramo da idemo sa opomenama. Bilo je i takvih. Bilo je opomena. Bilo je opomena i krenuli su. I sad sve bolje i bolje ide. Kad smo prikupili 1.000.000 dinara, izvođač je krenuo da radi, jer nismo mogli predradi. Jeste da kasnimo, ali već pola krova smo uradili. Tako da ja, s obzirom na početku, kako je krenulo, kako nismo bili složni, kako to samo pitanje kako ćemo uspeti. Ja sam sad zadovoljna. Kad negde procenjujete da će krov biti potpuno završen? Ili možete okvirno da date neki rok, da kažete, evo, sad smo uradili polovinu? Krov bi trebao da bude za mesec dana završen. Da ga stavimo, da se pokrije. Sad, unutrašnji radovi ima mnogo da se rade, plafoni, dosta da se radi, ali nama je bitno da pokrijemo zgradu. Jer, da objasnimo našim gledalcima, u trenutku kad se dešavao požar, vi ste morali potpuno da otklonite sve što se nalazilo na krovu, je li tako? Da, to je bilo teško. Što znači da kiša može da pada danima i da se sliva niz zidove. Da, dobili smo nalog u prvom ulazu jer je bilo
mnogo izgorelo, da moramo da sklonimo sve delove koji su pretili da padnu, da sve. Ja to uradim i onda smo bili pod vedrim nebom. Kad pada kiša, direktno pada stepenice, stanovi, to je bilo strašno. Znači, vi niste imali samo štetu na krovu, nego gotovo u svim stanovima, da? Ne, ne, posle kiša nam je napravila tolike štete. Upravo zbog kiše, da. Da, onda nam ne radi lift. Te prostorije gde nam je lift pokisnu i onda majstor dođe, mora lift da se isključi i nemaju ljudi, izlaze pešice dok se ne osuši, dok to sve ne bude suvo, da bi mogo da uključi. Ja mislim da ih je kiša možda negde i poterala da kažu sebi moramo da skupimo novac da bismo rešili. Pa nije, nije za sve. Do četvrtog sprata stanari su uvek se izvlačili, pa nama ne kisne, pa što moramo mi da platimo. A ovi gore su ljudi bili stvarno u problemu. I onda na svakoj kiši sam ja bila prva i ja lupam svima, dođite. I tako da smo morali da se skupljamo, da guramo vodu, da hvatamo, da prosipamo. I da se ujedinite u jedinstvenom cilju da rešite sobstveni problem. Da, baš da. Gospodine Šimšiću, da li je ovakav primjer, ovo je primjer dobre prakse, zapravo primjer upravnika koji ima dobru saradnju sa Kragujevačkim kućnim savetom i verovatno svim institucijama koje mogu da pomognu. Jer neko ko radi samo inicijativno bez pomoći vas, vaših saveta, lokalne samouprave, inspekcije, teško da može da dođe do rešenja problema. Kragujevački kućni savet postoji već zvanično 3-4 godine, ali i pre toga neformalno, pre nego što smo oformili udruženje građana i napravili tu pravnu formu, mi smo se i ranije okupljali, tako da zaista iza nas je nekih 10 godina rada po pitanju stambenih zajednica, odnosno tada Skupština stanara, okupljali smo veliki broj tada predsednika Skupština stanara, sada upravnika. Ljudi prosto znaju da smo kao Kragujevački kućni savet, kao udruženje, dosta iskustva za ovo vreme sakupili, dosta nekih problema smo zajedno sa upravnicima rešavali i eto, desio se ovaj nesrećni slučaj u Vojislava Kalanovića 6 i to je za sada, eto, u našem radu možda, ja mislim, i najveća šteta koja se desila na jednoj zgradi. To je negde otvorilo pitanje i kod naših članova, upravnika, izabranih pre svega u gradu, da razmisle o osiguranju svojih stambenih zajednica. U ovom slučaju stanari nisu imali osiguranje, desilo se to što se desilo i onda prva institucija je grad Kragujevac. Prva institucija je da se obrate njima za pomoć. Grad Kragujevac prosto nije nadležan za te stvari da popravlja krovove pravnih ili fizičkih lica i negde su bili upućeni da sami kao vlasnici, zapravo te 102 stambene jedinice, oni su vlasnici te zgrade. Taj krov je njihov. I ovo što je gospođa Zorica rekla, da su manji stanovi davali manje, veći stanovi više, to je zakonom propisano. Investiciono održavanje podrazumeva, odnosno ta naknada za investiciono održavanje se računa na bazi kvadrature stana, jer koliko kvadraturu stana ima, toliko učestvuje i u obnovi i fasade, i krova, i svih ostalih konstruktivnih elemenata zgrade. Tako da možda je ovo dobra prilika da stanari i upravnici zgrada razmisle o ponudama osiguravajućih kuća koje zaista ima ih različitih vrsta, obuhvataju različite vrste rizika, da odvajaju po malo novca. Ali da ako se desi ovako... S obzirom da ste vi dobro upućeni u to koliko je to po malo novca za osiguranje čitave zgrade, stanite tu gde jeste, moram da pitam gospođu Todosijević, da li su vaši stanari osiguravali svoje stambene jedinice nevezano za osiguranje čitave zgrade? Ne. Niko nije bio osiguran? Pa ima nekoliko, ali to nije. Ja prva nisam osigurana. Dobro, vi prvi niste. Oni koji su bili osigurani, da li su oni mogli da na neki način naplate šta je to od osiguravajućeg društva? Ne, nisu.
ni oni nisu. Mora da se razlikuje polisa osiguranja za individualni stan i za stambenu zajednicu. Te polise osiguranja za individualne stanove uglavnom se odnose na izliv vode iz cevi, znači ono što se desi u stanu ili se desi od komšije iznad, ali ne i ovakve situacije kada, eto, izgori krov. To je druga vrsta osiguranja i sad ako me pitate, to zavisi opet i od visine osigurane sume, kolika je, ali kada se to razloži na ovoliki broj stanova, pa to mesečno ne može da bude više od 100 dinara da ljudi imaju osiguranje od ovakvih situacija ako im se to u budućnosti opet desi ili opet nešto drugo sa manjom štetom ili, ne daj Bože, većom štetom. Posle incidenta koji se dogodio u Vojislava Kalanovića 6, znam da ste razmatrali kao Kragujevački kućni savet pre svega tu mogućnost osiguravanja stambene zajednice. Šta bi sve podrazumevalo osiguranje? Krov, fasadu, podrumske prostorije, šta sve može da se osigura i da se razloži po stanovima, da se plaća uz recimo investiciono održavanje ili neki drugi način može da se izabere? Ponude osiguravajućih kuća su zaista raznovrsne po tom pitanju, ali ono što je negde najvažnije, skoro svaka ponuda osiguravajuće kuće koje smo imali prilike da gledamo jer su nam to dostavljali, uvek je podrazumevala požar u tim zajedničkim delovima. Ima tu i drugih stvari, poput poplava, bujične vode i tako dalje. Sve, što više nekih rizika se unese u to ugovor o osiguranju, onda je to veći ili manji iznos mesečnog plaćanja. Na nivou stambene zajednice, onda se to razloži posle na vlasnike posebnih delova. Tako da, zaista, evo, ja koristim priliku da apelujem i na stanare i na upravnike zgrada da razmotre te ponude koje dobijaju od osiguravajućih kuća, jer prosto grad Kragujevac ne može da izađe u susret u ovakvim situacijama. Ima tu nekih predloga. Čak nema ni zakonsku obavezu. Da, zakon o stanovanju jedinicu lokalne samouprave prepoznaje u nekim drugim stvarima. Naprimjer, sređivanje fasada ako grad želi da jedna ulica ima identične fasade i tako dalje. Znači, te neke situacije... To su neke finese. Tako je. Ali ovde ono što grad može da uradi, i mi ćemo kao Kragujevački kućni savet apelovati i poslati jedan dopis, a to je da se napravi jedan fond. Nije poenta da sad, eto, desilo se to što se desilo. Pa si peru ruke, jel tako? Ne, mislim pre svega na to da neko dođe, popravi i stanari nemaju pojma ko je to popravi i zašto je to popravio. I eto, popravio je. Ne, nego poenta je da postoji jedan fond u gradu koji može da formira jedinica lokalne samouprave sa svojim budžetskim sredstvima, ali istovremeno i stambene zajednice kojih ima preko 1000 u gradu, koje već sad na svojim računima imaju neka sredstva u tom investicionom fondu, gde bi takav fond na nivou grada služio da pomogne ljudima u ovakvoj situaciji, da ne čekaju, evo, prošle 8 meseci, tek sad se radi. A proći će možda još, ne znam, znači, ući ćemo u zimski period kada će već krenuti obilnije kiše, možda će i sneg krenuti, nije završeno. Takav jedan fond bi pomogao da se odmah reše takvi problemi, a da se stambene zajednice... Imali smo situaciju sa fondovima u 20. veku, je li tako? Slažem se, bilo je dosta problema, ali upravo je to negde apel da se razmišlja o tome i da se ta sredstva iskoriste samo da se pomogne ljudima, ali naravno da ovi vrate novac u taj fond. To je zapravo suština takvog nekog fonda koji bi, po našem mišljenju iz Kragujevačkog kućnog saveta, bio neophodan da postoji u gradu, da ne bi dolazili u ovakve situacije. A u svakom slučaju druga neka alternativa... Ali mora svakako da se vodi računa o zloupotrebi, to će da rukovodi fond. Naravno, ali druga stvar su i ovo što smo spomenuli, osiguranje. Znači, imamo dva načina da se zaštitimo od ovakvih stvari, a ukoliko se desi. E sad, da se, moramo raditi na tome da se to ne dešava. Telefon za sva vaša pitanja 209826 otvoren je, možete da pozovete broj telefona, a mi ćemo da pitamo gospođu Todosijević kako ste prihvatili da budete izabrana upravnica. To ni malo nije lak posao, s obzirom da je vaša zgrada velika, da ima dva ulaza i da ima 102 stambene jedinice. I što bi se reklo, različitih karaktera od dece, beba do najstarijih naših sugrađana. Kako neko odluči da prihvati takvu odgovornost i da već 2 godine intenzivno radi i sarađuje sa svojim sugrađanima? Ja sam to prihvatila lično zbog sebe. Da vidim šta može da se uradi, šta nije urađeno, zašto nije urađeno, jer mi je smetalo. I onda kad sam shvatila koliko to
problematično, jer je počeo zakon, ja nisam u tome bila upoznata. Bilo mi je malo teže, ali nisam odustala. Prve godine sam dosta uradila za zgradu. Znači, urađenje... Šta ste prvo rešili da uradite? Prvo sam rešila stepenično svetlo, jer nama je bio non stop uključeno. I mene je to najviše kopkalo da vidim da li to uopšte može da se reši. Bilo je teško. Struja je tako loše urađena da mnogo su ljudi radili, električari. I to znači da je račun za struju bio veći jer je neprestano radilo stepenično svetlo. To sam uspela i prvi uspeh, ja sam bila zadovoljna. Drugo što sam počela odmah da razmišljam da budu vrata zaključena. Tu je bio interfon urađen, ali nije radio. Kažu ljudi, 15 godina ne radi, šta će im? Ma ja ću da uradim. I onda kad sam krenula sa interfonom, 2500 da bi se uradio nov, to je sve staro, neće niko da se prihvati da popravlja i da traži gde je kvar, gde nije novo. I ne mogu, ja sa tih para ne raspolažem. I onda dođem ja do ideje da ima ta magnetna brava, da nju uradim. Tu sam mnogo dobro prošla jer sam morala sve stanare da pitam. Svi su se složili da hoće da se to uradi, jedan čovek jedino. I onda sam ja tu malo šalu iskoristila, ja kažem, ja ću vrata zaključati. A ti pozvoni meni i ja ću da ti otključam. I tako je to prošlo, urađeno je. Ali vi imate i video nadzor. I zadovoljni smo svi. Kako ste ubedili stanare da je video nadzor nešto što je neophodno? Video nadzor je bio urađen. A bio je urađen. Da, prihvatili su i mnogo znači. Jer dosta situacije se dešavaju da se otkriju video nadzor. I ali to znači da video nadzor pokriva i onaj deo parkinga ispred vaše zgrade? Da. I onda su stanari koji imaju automobila ipak sigurniji? Pa ne mnogo, ali sve što se dešava ispred zgrade pokriva. I može da se vidi. Da, i onda samo prizemlje. To je sad, ne može svuda video nadzor da ide po spratovima, ali prizemlje, ulaz, izlaz, znači to se vidi. Što je i najvažnije. Kakva je vaša saradnja sa privatnicima koji imaju u vašoj zgradi prodavnice i lokale koji su također u sastavu stambene jedinice? Četiri lokala, saradnja je super. Znači odmah su prihvatili, nisu se bunili da zašto bi oni plaćali. Plaćaju. Kad ste radili krov i kad ste skupljali novac za krov, niste imali problema sa njima? Ne, ne. Najveći problem je zapravo između prizemlja prvog sprata, drugog sprata i poslednjih spratova. Jer oni koji su u sredini, oni nemaju, tako reći, nikakvih problema. Njih ne interesuje ni krov, ni podrumske prostorije, ali treba zajedno da shvatimo da je to naš stambeni prostor i naša zgrada. Ovakvih primjera dobre prakse, gde gospođa Zorica Todosijević ima odličnu saradnju sa svojim sugrađanima, zato što, kako kaže, u početku je bilo mnogo teško, a sad sve to poprima neke normalne okvire, u Kragujevcu ima i može da se nabroji. Ali ima i one druge priče gde jedan izabrani predsednik drži nekoliko zgrada u Kragujevcu, čak nije Kragujevčanin, a ne pojavljuje se uopšte. Šta se radi u tim situacijama? Zgradama, po novom zakonu o stanovanju i održavanju zgrada, mogu da upravljaju izabrani upravnici, odnosno upravnici iz redova stanara. I ukoliko su stanari neke zgrade saglasni da izaberu svog komšiju, takav jedan upravnik nosi zakonski naziv izabrani upravnik, odnosno upravnik iz redova stanara. Postoji i druga mogućnost, a to je da se izabere profesionalni upravnik. Tako da to što ste vi rekli, pretpostavljam da mislite na profesionalne upravnike. U Kragujevcu, evo, jedan podatak, ima preko 1000 registrovanih stambenih zajednica. Mi smo pre nekih možda mesec dana pravili jednu analizu gde negde oko 60, između 50 i 60% su izabrani upravnici, a u ostalom broju stambenih zajednica ulogu upravnika imaju profesionalci, odnosno profesionalni upravnici. Tako da još uvek je taj protiv teg je na strani izabranih upravnika i njih ima više. Tako da ovo što ste rekli da ima primjera dobre prakse, da ima. Neki su se prihvatili eto zato što niko nije hteo, pa onda ih prosto to možda nemaju. Opterećuje. Pa opterećuje, neću reći ne zanima, nego ih opterećuje, nemaju vremena.
Neki kao što je Zorica, a takvih isto ima dosta u Kragujevcu, zaista su se tome posvetili i kao amateri zaista dobro obavljaju taj posao. Kad bi vas neko sad pitao da li da imamo izabranog ili profesionalnog upravnika, šta biste vi savjetovali? Kragujevački kućni savjet je vrlo jasan na tom stavu. Stanarima preporučujemo da sami brinu o svojoj zgradi i to je najbolji način. Dakle, čovek među nama. To je najbolji način. Koji poznaje čitavu priču, čitavu situaciju. Tako je, međutim, s druge strane, razumemo i one stanare koji ne žele, nemaju vremena, nemaju mogućnosti, neće da se prihvate obaveze pa da dođe u situaciju kao što je Zorica i jednostavno to prepuštaju ruke profesionalaca. Tako da mi u udruženju imamo i izabrane upravnike, ali imamo i profesionalne koji zaista na vrhunski način mogu da pruže tu uslugu. Sve je na stanarima. Znači, Kragujevački kućni savjet vrlo jasno poziva stanare da se sami organizuju, ali ukoliko ne mogu, ne žele, neće, mi im stavljamo na raspolaganje i profesionalne upravnike. Ja ipak mislim kad žena uzme stvar u svoje ruke, ona to ne prepušta slučaju, zato ste vi to tako dobro rešili. Ove godine smo nešto malo, da ne kažem, imali problema, ali bili iznenađeni vremenskim uslovima oko grejne sezone, te hoće li početi u septembru, te hoće li početi regularno 15. oktobra, pa nas je onda vreme iznenadilo visokim temperaturama i evo sada imamo uredno snabdevanje svih stanara koji se greju putem daljinskog grejanja, uredno snabdevanje toplotnom energijom. Šta je bilo potrebno da vi uradite kao neko ko je na čelu svoje stambene zajednice, to da poručimo onima koji su zaboravili šta treba da urade pred grejnu sezonu? Šta ste vi uradili da bi sve bilo u najboljem redu, sistem dopunjen i grejanje regularno moglo da krene? Nama se kad je poplava bila, poplavljene su bile prostorije. Nama je podstanica u podrumu i onda prvo što sam morala da uradim, da pozovem električara da mi to pogleda, da li je oštećena neka razvodna kutija, šta se dešavalo, prvo to. I došao je čovek, sreća, pa je bilo sve u redu. I onda je prekontrolisao pumpe, dopunjen je sistem i grejanje je počelo. Jel vi kontrolišete to? Imate samo vi ključ od podstanica? Da, samo ja. Svakog jutra ja odlazim u podstanicu, pratim. Dobro. Jeste naučili sve to? Da, jes. Jel teško? Nije. Prošle godine, kad su nam saopštili da upravnici moraju da o tome brinu, ja kao da sam pala s Marsa. Šta se dešava? Nemam pojma. Nije me interesovalo, ne znam ništa. I onda odem i pitam da li može neko da dođe da mi pokaže kako ja hoću da naučim. Nije me strah, sve to. Kaže meni jedna žena, kaže pa da bi neko došao da vam pokaže morate da platite. 1070 dinara, pišite priznanicu, odmah idem da platim, ali neću da mi neko pokaže stanar ili neko drugi. Samo profesionalno lice iz energetike. Lice, odgovorno, ako se desi nešto da ja pogrešim, znači da je on mi tako objasnio. Tako da je došao čovek, sve mi je rekao, shvatila sam, prihvatila sam i stavila sam sebi u obavezi. Neću ja da čekam da gledam da li da me neko prozove šta i kako. Svakog jutra ja dopunim sistem ako treba i kad se neko pojavi, ja kažem, s moje strane je sve odrađeno. Sad ajde da vidimo da zovemo nekog iz energetike. I dođu ljudi iz energetike. Provere i sve bude u redu. Da. Znači sad funkcioniše grejanje bespekorno. Sad kod mene funkcioniše. Znači imamo jednu podstanicu za dva ulaza. Dobro. I sve je u redu. Ovih dana upravnici zaista imaju pune ruke posla što se tiče dopune sistema. Tokom leta se to isprazni da bi se omogućilo stanarima da zamene radijatore, ventile, određene popravke, instalaciju da to reše. Tako da ovaj period septembar, oktobar pa druga polovina oktobra je su zaista mnogo posla imaju upravnici da sistem grejanja krene da funkcioniše u zgradi. Zašto? Zato što prosto svaki radijator treba ozračiti, odnosno ispustiti vazduh iz njega da bi oni ljudi na zadnjim spratovima imali vodu u radijatorima. I to je nešto što dopunjavanje nije proces koji se završi jednom, nego svako kad, a tu sad opet zavisi od stanara, neko
se pridržava uputstva koje upravnik kao obaveštenje istakne na ulazu, da se radijatori ozrače, neko jednostavno to zanemari i onda u pola sezone se toga seti ili neko u pola sezone se seti da treba da zameni ventil i počne da curi i onda tu opet nastaju problemi. U smislu da sistem treba dopuniti, da oni opet na zadnjim spratovima neće imati dovoljno vode u radijatorima, pa samim tim neće imati kvalitetno grejanje i tu je negde sprega upravnika, stanara i ljudi iz energetike veoma važna da svi u tom sistemu odrade svoj posao kako treba. I verovatno u Kragujevačkog kućnog savjeta za sva pitanja informacije ukoliko im nešto nije jasno. Naravno, mi evo koristim priliku da napomenem da svi zainteresovani sugrađani, stanari, upravnici mogu da posete našu internet stranicu www.kragujevacikucinsavet.com, mogu i da se obrate na broj telefona 066 034 400, za sva pitanja, probleme vezano za da li je to grejanje, da su neki drugi problemi iz sistema zajedničkog stanovanja, stojimo na raspolaganju u mogućnostima i vremenu kada prilike, jer svi smo mi u udruženju angažovani i radimo neki poslove, radimo volonterski i kad imamo vremena mi zakažemo sa ljudima sastanak, porazgovaramo, popričamo, damo neke instrukcije, pomognemo koliko možemo, kao što je bilo i u slučaju stanara iz Vojislava Kalanovića 6. Ovde zaista bilo dosta posla da se te odluke, evo pričat ćemo kasnije o tome. Hoćemo, posle kraće pauze pričamo o tome kako se nabavljaju odluke, kako se odlazi u Skupštinu grada, u koje institucije, ali posle kraće pauze.